Evo, Vesna, ja se naranem onako. Ma ne, vidi, ne, ne. I onda ste gotovi. Vidi, ja razumijem, ono, da si 20 dana sa majkom zatvoren belaje. To je normalno. Bratom se slažem. Ne, ne, to je normalno. Ali vidit ćeš, što se tiče toga kao svađa i to. Brate, nemoguće da se s nekim ne posvađaš, ali se isti dan pomiriš. Ne. Ili sljedeći dan. I onda jedne i druge tap, tap, tap idu priče i onda shvate. Ma znaš ko je ludilo ovdje? Ma ja razumijem. Nešto što ti je tamo nelogično, ovdje ti postaje logično. Ma dobro, ja ti kažem. Dan ti se svodi na to. Ne, ja sam vidio, znaš kako su nas gledali kad smo ušli. To koja smo duhovi, majke moje, gledaju. Ali to traje, vidjela s po minute, znaš, meni, ne znam, pucano, niko, ništa, ništa. Imala sam utisak da kada uđem ovdje, da će biti strašno. Međutim, prijatno su me iznenadili, stvarno. Pa ono, kad sam na vrata, po minute koja smo duhovi, ono nas gledaju, znaš, vidim, stvarno ono, ko, znaš, ono, kad te nomadi gledaju, ono. Dule! Ili te zovite Radoljubo. To? I ona je fina, a i vi ste, pa dobro, svi ste. Koji bi je fino, da nema ovdje fini? Da ne ste vi došli, vi bi si do sad pospali. Ja, pa vi bi ste ni spanje, ja sad gdje bela. Samo bi daj zanimljivije. Sve uzelo u petak, ništa, nikakva. Ne, god pogleda. Kako ti zanimljivije? Marija je bila baš zbunjena, znaš, kao da je pala s Marsa. Onda je krenut Dule da je napada s nekim svojim pričama i sve se onako izdešavalo brzo. Posle sat vremena se malo opustila. Svi su pitali, brinuli gde je šta, ostaviti stvari, gde da se smestimo, krevet, svi su pomogli, zaista sam oduševljena. Marija, prelepa devojka, pametna, super, mislim da će se snaći. Jako je slatka, fina je, vidim da je baš i nije sve jedno što je ušla. Prvi utisak je da je fina i kulturna, možda je malo bilo i neobično što je došla ovdje, vidjet ćemo kako će se snaći. Što se mene tiče, meni najbitnije je da imam neku normalnu komunikaciju sa ljudima i da niko ne ide protiv mene ili da me napada. Sve ostalo je podnošljivo. Pitaju me, pitaju ko je žena ta, to je žena mog života, moja sudbina. Pitaju me, pitaju ko je žena ta, to je žena mog života, moja sudbina. Kako ti se sviđa? Ova riba dobra je. Zaboravi. Ne moramo šapuća ovo, ne? Ova ženska. Slobodno reći, ma šta? Ženska. Da te pitam. Čekaj, čekaj, samo da zorim pa možeš da... Jel to tebi bolje od stanja? E, sad pričamo ku gospoda. Tebi bolje od stanja. Bolja. Bolje od stanja. Četiri mi sina. Opa! Opa, eto. Sad ti meni reći, šta ćeš ti da planiraš s njom? Ova ima sve prirodno. Ova nema silikone. Siguran? 1000% na motiv se zabava, vidimo sa čima je pa je tako nije, tako. A Stanija ima kuzove silikone, ludi silikone. A usta? I slikala se, to je narod cijel vidio gdje se slika i sve. Ona nema teorijske šanse uopšte da dobije prvo mjesto. A ovo što misliš za ovu Mariju, za Mariju? Marija je... Sve zavisi do Marije kakva je u društvu. Pričali krivo, napadali te nešto. Pa ne znam, meni deluje... Loše pričanje, što loše od tebe, a ti nije si kriv. Meni deluje kao super. A ona tu pada. Sad ćemo da vidimo kako je u društvu. Ti ćeš to da ispitaš kako je. Ja ću to da vidim. On će to već sutra da ispitaš. Ja, kako ne. Ali vidiš što kaže? A nemo. Nemo? Nemo. Šta? Kako je nemo? Nemo. Nemo, gospodin što je došao, čoveče. Kakav je? Slušajte me, on poznaje dobro muziku, razumiješ? Dobro. On nije pjevač više. Ko, Memo? E, nije pjevač, ali kao razumije muziku. Da, da. I nije on doš kao ovako da se... Dobar je po mene za band, za jebanje. No, za jebanje. Otvorenje i možda se zabava sa svim. Može se svi da se zna kako hoćeš, razumiješ? I neće ti se nikad ne ljutiti. I onda dobar je, jel' de? Ja sam to rekao od starta, baš sam jake joj rekao. Jebni, i onda dobar je. A šta ona, ako mu je nešto krivo, ako mu nešto rečeš je on. A ovo me neće nikad bi krivo. Znaš, zato što on zajeba. U svaku igru ga ti moš uzet. U svaku igru. Da, da. I da se hrvate, i da igraš košarku, i da igraš sve s njim, i da trčite, i da ideš u društvo s njim, pa da šetaš po gradu, po imanju, i on te neće nike odbit.
i znači nije lošo. On se nešto preposledi, kad dođe, ja reko, ovo ti je najgorišće. Ne, ja ne, kad su ušli, brate, pod njima frka, ja gledam i... Ne, ma posebno njoj su bili... Ne, već je počela da se opušta, već kapira, ali njoj trip za prvo večer, jel, gde sam došla, šta je? Vidim da je malo frka. Brate, pa svi imamo bilo frka. Daj, misli ti da dođeš, brate, znači, lopan gledaš na TV. Toliko ti je lako, toliko ti je teško. A Dule je isto. Ali Dule kad dođe, Dule, a šta ti je, kako ja, kako pusti, kako žena, da mi ješ. Nekano je Dule, priđe kod nje, pade me kovo. Ja mu rekao, stani, lako ja, da te vidi.